Meni je večeras srce prepuno kada vidim da u Lebanu postoji još uvek časnih i poštenih ljudi, da u Lebanu postoje ljudi koji su čistog obraza. Ti ljudi su večeras sa nama i ti ljudi su naša snaga na izborima 24. aprila. Postoje i oni koji učestvuju u putujućim cirkusima. Postoje i oni koji danas aplaudiraju tamo nekog koji je nekada optužen u jednoj aferi zvanoj Koferče. Postoje i oni koji aplaudiraju tamo nekom u Leskovcu koji je potpisao strani briselski sporazum i na taj način se originao naše govorke svetom Kosova i Metohije. Braćo i sestre, dragi moji Lebančani, dragi sugrađani, ponovit ću ponovo reči koje sam izgovorio 7. aprila na velikom mitingu Srpske radikalne stranke u Leskovcu. A te reči su sledeće: da bi nam ponovo zasijalo sunce slobode, sunce pravde i demokratije, da bi ponovo vratili Srbiju i Lebane u sigurne ruke 24. aprila na dan glasanja. Izađite i zaokružite redni broj 4, izbornu listu Dr. Vojislav Šešelj, Srpska radikalna stranka, i na taj način nećete pogrešiti. Ja vas sada pozdravljam tradicionalnim radikanskim pozdravom. Srbija je večna dok su je deca vredna. Živela velika Srbija, živeo dr. Vojislav Šešelj, do pobede 24. aprila. Živeli! Samo dva ključna čoveka iz vlasti nisu došli na sučeljavanje. Izneo sam jedan podatak, a to je: ukoliko srpski radikali posle 24. aprila sami formiraju vlast u opštini Lebane, radikalno ćemo smanjiti reprezentaciju iz opštinskog budžeta. A danas Donja pređe da će me tužiti i zove Kosova, tužite me. Pojačit ću se na sudu, nema problema. I